prodati drugoj. Uvek zadržava za sebe. To je logika koja je neprikosnovena. Ja sam imao primjer da vidim uvezenu kravu sa tri sise. Imamo i fotografiju te krave. Ta krava ne može mašinski da se muzde, jer nema vakum sistem uspostavljen i tako dalje. Znači, ako mi prodajemo sve reprocentre u Srbiji, od instituta u Krnjači, pa zatim pa u Velikoj Plani, plana, u Temerinu. Temerin, ako prodajemo sve poljoprivredne kombinate koji imaju osnove da budu značajni centri za reprodukciju svinja i goveda, barem živine i ovaca, da imamo specijalizaciju na pojedinim kombinatima, Bečaj, PKB i tako dalje, na šta se mi oslanjamo? Na uvoz. Zar mislite da će samo dolazak jednog nemačkog industrijalca da reši problem svinjarstva u Srbiji? Neće, teško. Kalom! Kalom! Dobro večer! Dobro večer! Agro parlament! Da, da. Da. Zovem iz Vukošića. Pozdravljam sve goste. Htio sam da kažem par reči. Pozdravljam ovog čovjeka posebno iz Patičeva, ali rekao je to čovjek pametne stvari. Mi poljoprivrednici, ja sam poljoprivrednik, proizvođač, isto, moramo jednom stati ovome na put. Mi ne dobijamo ništa što oni sad otkupljuju 10.000 svinja, ovo to je samo bacanje prašine narodu u oči. Treba da stanemo jednom na put i da jednom se opasulimo seljaci, da više se ne borimo oko demokrata, oko naprednjaka kad su izbori. Da stanemo da jednom glasamo za svi za seljake, za seljačku stranku. Sve nas isto čeka. Čeka nas sutra, sad je bačeno za svinje. Sutra će biti na jabuku. Da vidite kome će prodati ljudi jabuku, malinu, ostalo, sve mleko. Mi smo u propasti da ne možemo goroj. Nama jedini spas je da, znači, seljaci svi, 100-200 hiljada, nas ima milion, izađemo na ulicu, kad mogu advokati, mogu, znači, prosveta, da isteraju što hoću. Mi smo dotakli dno dna, znači, dalje ne možemo. Znači, hvala, ja mislim. Ovo su zadnji trzaj i nama samo bacaju prašinu. Ne treba nama Evropska unija, koga su oni pitali za Evropsku uniju, znači, koga su pitali, šta će nama Evropska unija, pitamo se šta dobijamo s Evropskom unijom, a šta gubimo. Islandu ne odgovaraju kvote Evropske unije, nama odgovara sve. Pa ovo je neko da kaže, sutra kada je Vučić, kada je Đelić potpisao 2008. godine sporazum o pridruživanju i on je za to zahvalan. Pa mogu je neko jedan čovjek iz vlasti da potpiše da mi Srbi 4 miliona budemo pobijeni 2015. godine i to je moglo se desiti, znači mi bi znači bili pobijeni, neko je to potpisao. Pa vlast je narod, ne Vučić, ne Đelić, ne demokrati, naprednjaci, radikali, mi smo vlast. I mi treba se pitamo. I nama je posljednji trzajevi, ne budemo se podigli, Srbija je gotova. Da. Hvala, ja mislim da... Hvala što nas gledate u svakom slučaju, revoltiran malo gledalac, mora tako, to je... Ni interventni otkup, ni 10, ni 100 hiljada svinja neće rešiti ovaj problem. Sistemski ne neće rešiti ništa, da. Mislim da bi smo mogli sa jednim drugim potezom da rešimo mnogo probleme u stočarstvu. A to je da svu rinfuznu robu, odnosno ono što se prodaje na kilogram, na komad i tako dalje, da mora da stoji oznaka ko je proizvođač. Ja ne verujem da bi srpski potrošači kupili govedinu iz Brazila, Argentine, tamo gde se koristi genetički modifikovani organizmi, odnosno sirovine za ishranu stoke, nego bi kupovali pre svega naše domaće proizvode. Samo na taj način bilo bi daleko efektnije. To možemo sami da uradimo, ne moramo nikog da pitamo. To postoji u svim trgovinama u Evropi. Otiđite u bilo koju evropsku državu, svuda imate na plečki, na boden štapić. A zašto nam profesori uvek kažu mi moramo jer Evropa nam tako kaže? Ne, nije tačno. Je li to istina? Je li to... Molim vas, ako se približavamo Evropi, zašto... Pa ne, jer imamo na televiziji uvek i čim pomenemo nešto mi kao novinari, postavimo pitanje, ne, to je Evropa, SSP nam ne da. Nije tačno, molim vas, Evropa ima propis, ima ograničen rok čuvanja duboko smrznutog mesa. Na 6 meseci. Ko je branio Srbiji da to usaglasi? Ko je branio ministru Glamočiću da to usaglasi ranije? Stočar je, profesor univerziteta, ne zavisi od politike. Barem trebalo bi da ne zavisi. Zašto nismo doneli taj pravilnik? Da trgovina mora da označi proizvod da znamo dakle jedemo mesa. I na taj način bismo rešili sve. Potrošači garantujem da bi se opredelili za srpske proizvode. U velikoj većini.
Ja neću da kažem, danas sam bio u Merkatoru, eto to ću reći, ali tamo gde je god pisalo proizvedeno u Srbiji, to sam kupio, verujte mi. Samo sekunde da prosim. E, tako stoji proizvedeno u Srbiji. Znači, gde je problem? Svugde je proizvođač na prvo mesto. Kod nas je zadnja rupa na svirali. To tako ispada, to tako izgleda i to je tako, jel tako? Znači, prosto je neverovatno koliko smo mi pocenili našeg ovog proizvođača. Tako da, stvarno... Teli ste dotjer, profesor Ševarlić? Teo sam, kolega Ševarlić je pomenuo, sad je već otišao razgovor. Ali nema veze, vratimo se isto. Vraćamo se. Vezano za te reproduktivne centre i... Genetiku, kompletno. Genetiku, pošto sam ja genetičar po opisu radnog mesta. Ono što je meni interesantno, a što ukazuje na zaista vrlo duboke korene naših problema u stočarstvu je jedna paralela koja mi je pala na pamet upravo kada je kolega Ševarlić govorio o reproduktivnim centrima. Ova država je i u okviru bivše SFRJ od tamo negde kraja 50-ih godina uložila ogromne pare u jednu planiranu politiku dobijanja sopstvenog sortimenta poljoprivrednih kultura. I to je planski urađeno i mi smo kroz šestu deceniju prošlog veka dobili naše sorte pšenice, dobili kukuruza, naše hibride soje, kukuruza, suncokreta i svih osnovnih poljoprivrednih kultura, pa i onih koje nisu osnovne. Slične sredstva su sahranjena i data i oplemenjivačima u stočarstvu. Vrlo je interesantno da eto, u svim tim decenijama bar meni nije poznato da smo mi izašli sa srpskom kokoškom, sa srpskom svinjom, a da nije mangulica. Gde su te pare otišle i zašto naši genetičari i oplemenjivači u stočarstvu nisu iskoristili ta sredstva na polzu države na sličan i nacije, na sličan način kako su to uradile njihove kolege u ratarstvu, pa imaju u povrtarstvu, ali u ratarstvu pre svega, da stvore domaće sorte i hibride. Da imamo svoj rasni sastav, da imamo svoj sortiment. Ja mislim da mnoga od ovih pitanja možda ne bi bila izbegnuta, ali bi bila ipak ublažena. Ovako mi se oslanjamo na tuđi materijal, istina je da niko nam neće dati svoj najbolji materijal, nego će da da ono što ima za otpis i onda se stalno vrtimo u jednom te istom krugu. Ako dođemo do različitih uvozničkih grupa koje uvoze poljoprivrednih proizvođača koji nemaju svoje predstavnike u centrima gde se odlučuje, onda zaista dobijemo jedan zatvoren krug gde poljoprivredni proizvođači su na neki način totalno obezvlašćeni i svedeni samo na proizvođače koje svako može da drži na kratkom povodcu i da ih ucenjuje kako god hoće. Posledice da imamo uvek, reko je gledalac, čini mi se, danas su to svinje, sutra će to da budu jabuke, to je upravo i to. Naši poljoprivredni proizvođači, nažalost, više vremena provode na asfaltu nego što provode na njivi. Izvolite, Marković, slobodno. Vidite, put hrane od njive do trpeze je veoma dug i mukotrpan i bio i biće. Hronološki trebalo bi da su vezane tri karike, čvrste karike. Primarna proizvodnja, prerađivači i krajnji potrošač, ne pričamo dalje ovo. Međutim, kod nas je to promenjeno, zamenjeno. Prvo su prerađivači, pa onda tek negde na marginama je... I uvoznici. I uvoznici, da bome... Tako da, ja ne znam, to je, trebalo bi dakle da se tu uspostavi jedan pravi red, da se, jer onaj koji proizvodi hranu, to je Bogom dan čovjek, da se mi razumemo. Međutim, ovo prerađivači diktiraju, kako prerađivači diktiraju, tako nam bude. Mislim, to nigde u svetu ne postoji, apsolutno. A zašto kod nas nije seljak cenjen kao u Austriji, kao u Nemačkoj, kao u Švajcarskoj, što profesor Ševarlić pomenuo. Zato što nije vlasnik prerađivačkog kapaciteta. Apsolutno, apsolutno nije. I sam mentalitet ljudi nekako, meni nikad ne smeta za čoveka koji je malo priglupa, mu kažu seljačino, naravno to je u žargonu, ali ni u jednoj kulturnoj zemlji u svetu nećete taj žargon čuti ni videti. Seljak je Bogom dan, ponavljam, još jednom Bogom dan čovek kojega treba svi da uvažavaju. Međutim, nažalost, dobrim delom smo, ponavljam, mi krivi, ali eto, nadajmo se i krenimo, složio bi se sa jednim
odgovornika večeras da formiramo jednu asocijaciju, partiju, bilo šta i da se složimo. Daj Bože da se seljaci slože, ali vrlo teško. Da ne prejudiciramo napred, ali je krajnje vreme da stavimo prst na čelo, da razmislimo dobro i da jednom krenemo, makar mlađi ljudi pred kojima je perspektiva ove zemlje. Profesor Ševarliću, od demokratskih promjena pa na ovamo i pratimo agrar, evo već 15 godina, tu tačno demokratskih promjena i Joca duže on u novinarstvu, počeli su da pričaju nema šanse sa jednom, sa dve krave, pa onaj do pet ne treba da postoji, ne može jednu svinju da drži, krmaču, sve to. Zašto se takva priča plasirala svih tih godina i evo gde smo došli? Da li je tako u drugim državama? Sigurno da procesi koncentracije i centralizacije, kako to ekonomisti kažu, znači objedinjavanja i povećanja nivoa produktivnosti, postoje i deluju u svim zemljama, tako i ovde. Ali mislim da održivost može da se postigne i sa manjim brojem grla. Oni koji imaju manji broj grla stoke i manje površine mogu da rade neke dodatne delatnosti oko poljoprivrede i na taj način da povećavaju svoj prihod. Ali je poenta u tome da poljoprivrednici moraju biti vlasnici svog proizvoda do potrošača. I da drugo, da samo ekonomskim organizovanjem, ne političkim, udruženja su lobističke grupe, to je dobro, u kreiranju mera, politike i tako dalje. Ali kad se radi o ekonomiji, udruženja ne mogu da zamene zadruge kao privredne subjekte. To nisu zamenili nigde. Uzmite Dansku, Danska kruna recimo zadruga, koja izvozi 96% svinjskog mesa iz Danske. Jedna zadruga u Danskoj. Ko bi nas složio tu jednu? Ne. Njih ne bi složio. Samo ekonomski interes. Dakle, ako mi imamo 200.000 gazdinstava koje proizvode svinje, ajmo da se dogovorimo ovako. Tih 200.000 gazdinstava neka daju minimalno po 10 evra, a onda, u zavisnosti od broja grla, po 20, 30, do 100 evra, više ne treba. Izgradit ćemo toliko i toliko otkupnih centara, izgradit ćemo toliko i toliko klanica, izgradit ćemo toliko i toliko hladnjača i mi smo rešili problem. A postavlja se uloga države? Pustite državu. Čekajte, neko mora da nam odobri to da uradimo. Država treba samo da obezbedi ambijent. Pa upravo to. Ne, ali ovde nas država ne sprečava. Ne tu, ali u ovom drugom delu ja pitam. U ovom delu nas ne sprečava. U ovom drugom delu pitam. Molim? U stvaranju tog ambijenta. Mi možemo od države da tražimo nešto drugo. Prvo, da kažemo da je i ovaj režim neodgovoran zato što nije ispunio zakonsku obavezu da agrarni budžet bude minimalno 5%. To znači mi smo trebali ove godine da imamo agrarni budžet 60 milijardi. A to nemamo. Prema tome ne možemo govoriti da je legitimna vlada i legitiman parlament koji protiv zakona donose budžet. I to nije problem samo u ovoj godini. To je problem u svim prethodnim godinama. Ja znam da je svima teško, ali ako je donet zakon, dajte da se poštuje zakon ili promenite zakon, napišite da je 1%, ali ćemo biti zemlja sa najmanjim nivom agrarnog budžeta. Ali zakon mora da se poštuje. Zakon mora da se poštuje dok se ne promeni. Prvo to, da. Dalje, mi dajemo subvencije po sistemu uravnilovke. Dakle, ja se stalno zalažem da primenimo nauku. A nauka kaže da imamo oranice, voćnjake, vinograde, livade i pašnjake. Svaka od tih kategorija korišćenja zemljišta ima 8 klasa. Mi dajemo iste subvencije za hektar prve klase i za hektar osme klase. A znamo da je odnos 1:4. I treće, ko je našao računicu da je 20 hektara sada promena sa 100 hektara sa izmenom i dopunom zakona opravdana? Šta će da radi sa 20 hektara onaj koji je specijalizovan samo za ratarsku proizvodnju? A na drugoj strani ne gledamo da postoje agrobiznis firme koje imaju 30.000 hektara, a nemaju ni jedno grlo goveda. E, to je poenta priče celi agrarnog budžeta koji se deli. Samo da kažem nešto. Dakle, selo je ostalo bez kvalitetnih ljudi. Dakle, ljudi koji su u selu na članovi mesne zajednice, većina njih, dakle, to su ljudi koji ne mogu da artikulišu osnovne probleme sela. Selo kao ta osnovni postulat, je li tako? Ja odgovorno tvrdim, evo ja sam u Pavlovcima, odgovorno tvrdim da mi daju mesec dana u Pavlovcima da samo poslažemo neke stvari, dakle, definitivno mi bi se pomerili. Šta to znači? 120 krava imamo, mi imamo 4 otkupna mesta, kako se zove, 4 otkupna mesta imamo mleka. Niko neće da proizvodi, da imamo pavlovački sir, pavlovački jogurt i tako dalje. Imamo jedno od najlepših jezera.
Mi ne znamo čije je jezero. Ne znamo čije je jezero. Imamo 75 hektara pašnjaka, od toga je jedno 10 hektara sigurno uzorano. I da ne nabrajam sada. Uzurpirano. I da ne nabrajam sada. Znači, dakle, problemi su i u nama. Ako kritikujemo neke druge, mi sa sela, onda moramo krenuti i od nas. Lepo je rekao Borković, pa moramo krenuti od nas. Halo! Halo! Dobro večer! E, zdravo, zdravo, pozdrav gostima. E, ajde, Ljuban Ruma, jedno, ja sam radničko dete, ali uvijek sam iza seljaka, faktički poreklo sam seljačko dete. Ali pošto kao bivši radnik, postavit ću Miladinu dva pitanja. Pošto Slovenaca ima skoro 27-30 poslanika u parlamentu, normalno Slovenac glasa za seljaka. Pa čak i ako mu dete ode u Ljubljanu ili u Celje, njegovo dete glasa za seljačku stranku, za razliku od srpskog seljaka. Čim dobije Pepito kravatu, on normalno glasa za naprednjake, žute ili crvene. Otac ili sestra, na primjer, mati ostaje u selu ili obično sede kući i ne izlaze na izbore. E sad ja, Miladine, šta misliš, da li je najveća kletva našeg seljaka? Kad kaže, glasat ću ja za tebe, što kaže narod, ali ako si pravi seljak, orao bi njime, ali ne bi se bavio politikom. Po dva. I po drugo pitanje, ono što je jedan rekao baš beše bivši čelnik SPO-a, tako Vuk Drašković, pre 10-15 godina, kad mu rekao seljak priča, i kad reče jedan seljak, pa glasat ću ja bre i za tebe, ali kad budeš bio na vlasti. E sad ja mislim, ako se ovako nastavi, i ako ne bude 30 ili 40 seljaka u parlamentu za nove izbore, evo, vidjeli smo onaj pokret radnika i seljaka kako se raspao posle onog drugog kruga izbora. Profesori odoše na novu vlast, oni manekeni, što kaže narod, pređoše za novu vlast, a oni jadni malinari kad nisu znali gde se nalaze i vidjeti, a točno to je bio pokret, ali nije bila partija. Dakle, ako ne bude isključivo 100, 150 ili 200 seljaka u toj seljačkoj stranci, da glasaju ti 600.000 seljaka, u Srbiji neće biti ništa bolje. Jer vidite i sami, u svih ovim partijama, jedan seljaki ili na 100. mjesto, ili 150. ili na 200. mjesto, nema šanse da ljudi uđu 50 u parlament, uće jedan ili dvojica i šta se onda čudimo tim zakonima koji se donose. E, Miladino i tvoj novinar, pozdrav. Pozdrav od Ljubana iz Rume. Hvala. Profesor Ševoliću, čuli ste, on je vama više namenio, ne znam, slabije se... Nisam razumeo prvo pitanje, ovo drugo pitanje ja mislim da sam već odgovorio, prema tome prvo da se izborni sistem promeni, da se poslanici biraju po izbornim jedinicama, da narod bira poslanike, birači da biraju poslanike, ne partije, ne partijske liste, nego ličnosti, jer mnogi od ovih koji sede i koji su sedeli u ranijim mandatnim periodima, nikad ih narod ne bi birao. I da ih narod može opozvati, a da prvo pitanje nisam razumeo, zaista slabo sam čuo. Slabo se čulo, ako može drugi put da se... Hteli se dodati nešto, profesore Dimitrijeviću? Izvinjam se, Mišo. Inače, u Sloveniji znamo, seljačka stranka slovenačka je dala ministra poljoprivrede. To je bilo prvo pitanje, ono što je bilo... Tamo je potpuno drugačiji odnos, uopšte, prema poljoprivredi i prema selu i tako dalje. Ali upoređivati... Ljubljana je jedini grad u bivšoj SFRJ kao republički centar koji nema povećanja broja stanovnika. Upravo zbog tog ravnomernog regionalnog razvoja. A vi uzmite razliku između Vračara i Crne Trave. Samo. I ništa drugo da ne govori. To što hte... Da se... Ajde, ravnomerni razvoj, ili hteli ste da dodate još nešto? Ja sam teo mnogo što ste dogovorili. Recite slobodno. Ja ovde najviše ćutim dok ja dođem na red, sve prođe. Agroparlament je u pitanju, zato... Što se tiče, ajde prvo ovako, što se tiče Slovenije. Da. Teško mi možemo da upoređujemo Srbiju sa Slovenijom, jer u Sloveniji malo jače da čovek stisne bicikl, ode u Italiju ili u Austriju. Njih ima dovoljno malo da bi mogli da budu sami sebi dovoljni. Nas na svu sreću ima mnogo više i još uvek, što god da nam se dešavalo, smo najveća nacija od Beča do Konstantinopolja. I to je nešto što je činjenica. Prostim prebrojavanjem može da se dođe do toga. Što se tiče politike, da, što se Slovenaca tiče i cele te poljoprivrede, njihova poljoprivreda je zaista folklorna u odnosu na ono što mi imamo u Srbiji. Tako da upoređivati te stvari mi možemo... Ali im donosi više para nego nama. Pa donosi im više para nego nama zato što su manji, kompaktni, imaju finalne gotove, pa hvala Bogu. Subvenciju dobru. Pa dobro, licencirali su nešto što nije njihovo, razne proizvode i tako. Ko je nama kriv? Pa nama niko nije kriv. Ono, druga stvar je, ovde se priča o političkom organizovanju poljoprivrednih proizvođača. Ja lično mislim zaista da je prilično naivno očekivati da poljoprivredni proizvođači se okupe oko jedne stranke ili poljoprivredni proizvođači kao grupa
su podeljeni na različite podgrupe sa različitim interesima i očekivati na taj način da dođe do neke organizacije je po meni nerealno. Ono što jeste realno, i vratit ću se opet na to, mada je to već rečeno, iz ekonomske snage proizilazi i politička snaga. Svako ko je u strankama to zna. Znači, koliko ima snažnih ljudi oko sebe, tolika mu je i specifična težina u toj, složio bi se, pre svega ekonomskoj grupaciji, a ne političkoj, što su kod nas suštinski političke stranke. Tako da treba da se radi na tome da naši poljoprivredni proizvođači budu svesni da samo ekonomski jaki mogu da imaju politički uticaj. U jednom trenutku ste i vi rekli, pa kako ćemo mi to, ko će nas to... Ko će nas organizirati kao dance, ovo što su radili? Pa znam, ali mi govorimo opet o naciji, namerno ne kažemo narodu, mi nismo narod, mi smo nacija. Opet govorim o naciji koja je svega nekih 6 godina posle prve moderne zadruge u Rochdale-u formirala zadrugu ili 9 ovde u Vranovu. Mi smo jedni od pionira zadrugarstva. Posle Drugog svetskog rata imali smo zadruge koje su u stvari bile državna preduzeća koja su organizovala poljoprivrednu proizvodnju i otkup poljoprivrednih proizvoda. Poljoprivredni proizvođači su bili proizvođači i ništa više od toga. To sa zadrugom je imalo veze samo što se zvalo zadruga. I posle toga više sa zadrugarstvom nimalo nikakve veze. Mi treba da se vratimo našem tradicionalnom zadrugarstvu. To tradicionalno zadrugarstvo je priznato i dokumentima Ujedinjenih nacija, koje upravo u zadružnom udruživanju vide šansu za zemlje u tranziciji, zemlje u razvoju. To je šansa i za male poljoprivredne proizvođače koji kod nas čine više od 90% strukture poljoprivredne proizvodnje, a 99,5, čak sam i častio, a najmanje se pitaju, to je šansa. Tu ima i Mondragon, tu ima, evo, Lima Grain kao jedna od svetski najpoznatijih kuća, je zadružna kuća. Evo, ne samo u proizvodnji, evo, u finansijskom najveća zadružna organizacija u svetu. Da. Nije u sektoru proizvodnje, naravno, nego u sektoru bankarstva. Banka Kredita Agricola, ona je zadružna banka, ona ovde posluje, ali ne posluje po zadružnim principima. Tako je. Raiffeisen je takođe zadružna banka, ne posluje ni ovde po zadružnim principima. Mi smo imali štedno-kreditne zadruge, pa sada sedište za ovaj model Beograda na vodi je u zgradi zadružne banke. Tako je. Privredna komora Srbije je u zgradi Glavnog saveza srpskih zemljoradničkih zadruga. 8600 kvadratnih metara je oduzeto od zadrugara bez naknade. I niko ne pita privrednu, a privredna komora gazduje time. Njen prostor izdaje na terazijama 33, 31, 29. Znači. Tamo rentira to, a jeste, ovo koristi. A ovde zadružno imamo. Zamislite kad bi zadružni sektor prodao 8600 kvadratnih metara na relaciji 100 metara od Beograđanke i 100 metara ispod crkve Svetog Marka. Po ceni od 5000 evra po kvadratu. Da. Pa zamislite kod politike u 21 kad bi prodao 2000 kvadratnih metara po 5000 evra. Pa ajte da napravimo prerađivačke kapacitete, bez obzira što su sve oteli od zadruga. Koliko je privatizacija uticala na sve ovo do sada da nam se desi, profesore? Pa privatizacija zajedno sa stečajevima, koji se katastrofalno sprovede, sad znači stečaj od 10 godina. Da stečajni upravnik može da raubuje i klika oko njega, da, imovinu i tako dalje. Stečaj koji ne može se završiti za 6 meseci, treba smeniti stečajnog upravnika i direktora stečajne agencije koji ga licencirao. Dalje, ako se sprove, mi smo imali stečajeve u periodu od 2010. do polovine 2012. godine, kada je 38% zadruga likvidirano po takozvanom metodu brzog stečaja. A da uopšte niko od poverilaca nije podneo zahtev za pokretanje stečajnog postupka. Sva imovina tih zadruga, umesto da zatvore stečajni postupak, pošto niko nije podneo, i da zadruga počne da posluje bez obaveza, oni su svu imovinu zadruga preneli u Republičku direkciju za imovinu. Znači, podržavili su imovinu zadruga. A Ustavu kaže... Ja sam našao dokaz da su jednu zadrugu, imovinu jedne zadruge koju su likvidirali, dali preduzeću za film, radio i ne znam kako se zove u jednoj opštini, koja nema veze sa filmskom industrijom.
na korišćenje. I to niko ne reaguje? Niko. Gde ste, seljaci? Što ne reagujete? Kad je reč o privatizaciji, sa gospodinom se ne bi baš složio u celini da mi ne bi bili u stanju da formiramo stranku, no svako ima pravo na svoje mišljenje. Penzioneri su uspeli. Kad se tiče privatizacije, jedan od osnovnih razloga današnje našeg agrara jeste nekorektna privatizacija. Kao što znate, ona je obuhvatala sve pore našeg društva, pa i poljoprivredu. Da li je u poljoprivredi izvršena privatizacija kako treba? Nije. Umesto da su zemlju dali mladim ljudima na određene kredite, da budu farmeri, zemlja je deljena hiljadama hektara za, što bi mi seljaci kazali, za tepsiju ribe. A nije vama deljena nego... Mi bi danas imali prave farmere koji znaju da rade. Ljudi su dobijali zemlju da bi uvećali i onako velik imetak, hiljadama jutara, neću sad imenovati ko sve. Dakle, nisu ponuđeni prvo poljoprivredni proizvođači koji to znaju i umeju, mi znamo i možemo. Ono, ako mi dozvolite, samo slobodno trenutak... Slobodno, imamo nekog na vezi, pa ćete onda reći ako može tako. Važi. Imamo nekog na vezi. Halo? Nije imao strpljenja da gleda, čeka, gleda što vas. Što se tiče molim. Zadruga. Evo, ja nešto kad ne znam, znate, ja stanem na plot, znaju oca, pa vidim šta komšija nešto radi, ako ja to ne radim. Ne znam da uradim. Vidite, gospoda Slovenci, oni su mala zemlja, ali kod njih zadrugarstvo funkcioniše izvanredno. Imaju takozvane male zadruge, veće zadruge. Poljoprivrednici sa hektara, pola hektara su manji, oni su veći, funkcionišu idealno. Jedna Holandija. I onaj svaki koji kaže da je zadrugarstvo došao kraj, grdno se vara. To je moje mišljenje. Da, pa imate. Halo. Hoćemo da se složimo. Halo, dobro večer. Ja iz Riđaka zovem. Da li, ja se izvinjavam, samo ako možete da pojačate Savo ovde, pošto slabo čujemo. Ja iz Riđaka zovem Vladimiračka opština. Jako, jako slabo se čujete. A, Riđak je Vladimiračka opština. Da, izvolite. Jeste se vi skupili tude da pričate nama o prošlosti ili da nam date malo, makar malo trunku jednu nade? Gde možemo da prodamo meso i gde možemo da prodamo mleko koje nam se prosipa po putu. A ono što je bilo prošlost, to neka ostane prošlost. Da li su to su prošlost bile zadruge kojih je zatvorio. A dajte nam nadu gde da ne prosipamo ovo mleko. Pravite sir. Mi mali proizvođači koji imamo po 20 litara mleka. Ja, na primjer, imam dve krave. Ja bih voljela da imam pet, ali živim sama u kući i ne mogu više da držimo dve krave. I sad moja krava treba da dade non stop 20 kilograma mleka, da se nikad ne teli, da bi ja mogla da predajem mleko, da me ne bi isključili. E, hvala vam što nas gledate, to su muke teške. Profesore Ševarliću, imali nade za te i takve? Ima jedino kroz sistem zadružnog organizovanja. Evo primjera mlekare u Murskoj Soboti koja je postala zadružna mlekara. Oni otkupuju i od jedne krave. Znači, kod njih nema da ne otkupljuju. Da li čuju ovo u Ministarstvu poljoprivrede? Ne znam šta se tu dešava. Da li sistem politike može da bude isti kao u Srbiji, kao u Bugarskoj, kao u Rumuniji? Jesmo mi specifični u odnosu na SSP, na sve što smo potpisali. Ne može Evropa od nas da traži da gumicom izbrišemo 100.000, 250.000, 300.000 seljaka. Pa mi smo izbrisali 150.000 seljačkih gazdinstava za 10 godina. Od 2002. popisa do 2012. Pomnožite to sa tri člana porodice, pa vidite koliko je. I to je mnogo više nego jedan Sartid. U svo uvažavanje 5.000 radnika i njihovih članova porodice i tako dalje. Ali mi za Sartid uvozimo sirovinu i to što proizvedu, malim delom se koristi, ovdje smo uništili mašinsku industriju, uopšte industriju, znači vezani smo za uvoz sirovina i za izvoz finalnog proizvoda. A ovdje kod poljoprivrede imali bi i proizvodnju i plasman. I ostali bi na selu ljudi da žive. Halo! Halo? Dobro veče. Halo? Jako slabo, Savo, se čujemo, Savo. Halo, dobro veče. Dobro veče. Jel me čujete? Da, sad vas čujemo. Ja sam hteo samo da kažem jedan komentar na ovo što kažete da treba seljaci sad da formiraju stranku. Ako sad formiraju stranku, dok ne dođe sve kako treba, pola seljaka će da pomre, da nestanu.
Oni koji rade, omladina i ne radi toliko, ali oni koji rade, pola će njih da pomre. Koliko seljaka ima, pa svaki gradinarski put mogu da blokiraju. Svaki gradinarski put, a ne autoput. Jedino rješenje je ovo da se nešto preduzme, pa ja bi počistio u ministarstvu trgovine i ministarstvu poljoprivrede kao šalterskog radnika do ministra, sve. Da se smene. Da se smene svi. Da. Zaposli 4-5 hiljada novi ljudi, pa znate li koliko tamo ljudi radi, bre? I niko ništa ne radi. Niko ništa ne radi, globe nas. Dobro, hvala. E, hvala. Hvala što nas gledate. Jel mogu da recite, možete da odgovorite i sve da... Gospođi koja... I gospođi i ovom, isto kažete, nije sve u protestima. Mislim da gospodin nije u pravu, jer mi imamo potencijala za tako nešto. Jer ako smo mi stariji, predlažemo, imamo mi generacije mlade koje treba da žive i ljude koji žele da ostanu na selu i da rade. To je jedno. Drugo, da odgovorim gospođi na prolivanje mlijeka, ja bih je samo utešio na jedan ličnom primjeru. Ja sam prošle godine, draga moja gospođo, zaorao 6 vagona crnog luka. Šta vam to govori? Izuzetno kvaliteta. Odete u prodavnicu, kupite lukac po 40 dinara, međutim vi kod kuće nemate apsolutno kupca, dok ga očistite, pakujete ovam onamo, vi nemate računa. Znači, oko 5 vagona sam zaorao luka. Znači, da se svi grijemo na istoj vatri i moramo jednom spustiti loptu na zemlju i krenuti naprijed, tako bez je. Obzira što gospodin priča da ne možemo. Mi možemo, mi imamo potencijal, ovo je zemlja agrara, ponavljam, još jednom. Halo. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Pa htio sam da vas pitam, otkud je večeras nije došao iz prošle emisije onaj naš predstavnik udruženja seljaka? Jesmo ga pitali prošli put da je to samo... stvaranje bure, što on priča, on kaže da će to biti ispunjeno, jer je kao predsjednik vlade mu rekao, u vezi svinja. Prema ovome što piše, treba da bude ono što su dogovorili, a sad... Kako, Slaviša, ne može da bude što su dogovorili. Yes. Dogovorili su 50.000 svinja, to je rekao... 10.000 i 25.000 drugih, 25.000 ukupno. 15.000 je bilo za razmenu robnu, a 10.000 je ovo za novce. Yes. 25.000. A sada? Ja nisam dobro. Isto je ostalo, jer su ovi hteli da promene. Jer su vladi hteli da samo da odu kod mene da uzmu 50 komada. Ako imam ja 100, da mi uzmu samo 50 komada. To su hteli da urade. Izvolite, recite. E, i sad nema ništa od toga, to je samo rečena lepa reč. 170 dinara, u utorak počinje otkup, evo ga tu je, znači, što ima to znači. Da seljaci odu tamo, ili da imaju neku vežbu u policiji, tako da bi se na nama trenirala kao što je bilo... ranije. Ne daj Bože to da se ponovi nikad. Da oni policiju malo vežbu učinu, da vidu kako možu da nas malo ravnjaju. Ja mislim da ovo, ovakvu laž da nema u zazibanu. A seljaci treba lepo da se pobiju i ovako je pola nestalo. Hvala što nas gledate. Samo da pitam profesora Varlića. Dakle, mene sad zanima jedna stvar. Uživate, dakle, izuzetan autoritet kod poljoprivrednih proizvođača. Da, to je tako, možete da drnete glavom ili ne, profesor Ševarović, ali to je tako. Imali ste udruženje, bili ste na čelu udruženja i tako dalje, tako dalje. Zašto se vi ne stavite na čelo tog nekog seljačkog pokreta? Jer mi ćemo to odraditi na terenu u Pavlovcima, u Platičevu, u Mačvi i tako dalje i tako dalje. Dakle, bit ćete zdušno podržani u tom delu i ja mislim, jer ja se, ja, kad su penzioneri mogli da naprave ovaj dobru organizaciju... Da, zato im je smanjena penzija. Zato im je smanjena penzija sada. Mi imamo seljačke stranke sve kompletno, ali ne znam koliko su one reprezentativne koje sede sad u ovom... Ima, ima, pa jedno, dve, tri. Da, ali ne znam koliko su reprezentativne. Znači, pitanje za vas, gospodine Ševarliću, je šta vas muči, pa vi nećete da, evo, pokrenete jednu inicijativu da mi sad napokon se nađemo u Beogradu, jel tako, popijemo kaficu jednu i dogovorimo šta je čiji zadatak. Pa to je barem lako. Prvo, mi danas u parlamentu imamo dva predsjednika seljačkih stranki. Jedan je Marijan Rističević, drugi je... Milija Miletić. Milija Miletić iz Svrljiga. Dakle, ali ni jedan ni drugi, mislim, nisu poljoprivrednici u klasičnom smislu da žive od toga. Drugo, ja nisam poljoprivrednik koji žive od toga, iako imam registrovano poljoprivredno gazdinstvo, pa nas neće da je prijatelja. Treće, ja sam pokušao da formiram 2000, mi smo imali, najprije da kažem, da su Ujedinjene nacije prepoznale problem neodrživosti
a ne održivosti, sitnih porodičnih gazdinstava. 2012. godinu su proglasili Međunarodnom godinom zadrugarstva. Da. 2014. godinu Ujedinjene nacije su proglasile Međunarodnom godinom porodične poljoprivrede. Jer poljoprivreda nije samo stvar profita, poljoprivreda je stvar održivosti, očuvanja tradicije, očuvanja lokaliteta, zaštite životne sredine itd. itd. I 2015. ovu koju se danas nalazimo i u kojoj govorimo, Međunarodna godina zemljišta. Shvatajući da zemljište je jako ugroženo, pored vode, jako ugroženo za održivost čovečanstva. Ja sam pokušao tada da formiram Savez Spas. Namerno smo dali tako, tako simbolični naziv. Onda su mi osporavali da to nije moja ideja i tako dalje, ajde, nije bitno. Konačno smo ga osnovali, međutim, vrlo je teško uskladiti udruženja, svi imaju liderske ambicije, a kad im kažete sedite, napravite program za vaš sektor. Ajde za povrtarstvo sedite i napravite program. Niko da stavi slova. A onda vam ubace, kako to danas modernim jezikom kažu u politikanstvu, botove. Jednome daju dozvolu da prodaje oružje, drugom daju dozvolu za ovo ili kredit neki i tako dalje, pa čak istakne na kombajnu, na Novosavskom sajmu, ovoliku reklamu metar sa dva metra, kupio taj i taj kombajn i tako dalje. I onda vidite kako se zna o čemu se radi. Znači, ne možemo. Znači, ja zato mislim da, slažem se sa kolegom Mišom, da moramo ekonomski biti zainteresovani. Znači, ako vi mislite da mogu da se formiraju zadruge na bazi 500 dinara ili 100 dinara, što nije ni kafa u seoskoj birtiji, kako mi to običajno kažemo u svoje uvažavanje seoskih birtija, znači, moramo stvoriti zadruge u kojima će ekonomski biti valorizovan svači rad. Uzmite zadrugu Voćko u Tavankutu, uzmite zadrugu u Saraocima, Zelena bašta. Ljudi su, njih 10-5 žena i 5 muževa se udružilo, ispunili uslov zakonski i tako dalje. Nama ne smeta ni sadašnji zakon, nama smeta nesprovođenje i sadašnjeg zakona. Sadašnjeg postojećeg zakona. Idemo na EPP blok, pa se vraćam ponovo da zatvorimo, jer kako smo krenuli, treba i da zatvorimo priču o genetski modifikovanim organizmima. Gastit je visokorodan srednje kasni hibrid. Veoma je otporan na fuzarijum i ostale bolesti. Ima visok potencijal za prinos i odličan kvalitet zrna. Klip ima 18 do 20 redova zrna u tipu zubana. Pogodan je za gajanje u svim regionima zbog svoje fleksibilnosti. Puštanje vlage u jesen je u proseku. Gastit FAO 530. Za žetvu u zrnu ili za čuvanje u klipu. Pratite nas putem interneta. Radio i televizija bliži vama. Sve na jednom mestu. Na korak od vas. rtvas.rs. Kada kažu suncokret, naši ratari misle Syngenta. Zašto? Evo, imam veoma sigurno rješenje, tako da najbolje je sejati ono što je provereno, što znate da je dobar kvalitet i što će znati da dobro rodi i da će on biti dobar prihod. Neoma je ove godine na našim terenima, kao i prošle godine, bila ubedljivo najbolja. Imali smo 3,5 tone po hektaru, premda je bio dva puta maltene potopljen. Mi smo zadovoljni kako je moglo biti. I prošle godine da kažemo, sušnoj godini i ove godine u kišnoj godini, on je bio broj jedan hibrid. Ove godine, da budemo konkretni, Neoma je kod mene imala 2,3 tone po jednom katastarskom jutru. Sa Syngentinim hibridima proizvodnja više nije rizična i mi smo jako zadovoljni poljoprivrednici. Korovi su išli kako? Kaže, kao zaliveni, ali i tu smo im doskočili, a doskočili smo im znači sa primjenom adekvatne hemije. Gardoprim je korišten post-setve pre nicanja i on je odradio svoj posao zaista fantastično. Suncokret koji smo mi kosili sa moje njive bio u svim standardima tako da sam ja prezadovoljan bio. I sa zaštitom koja je pružena od strane Syngente i sa semenom Syngente i ja od toga ne odustajem, više nemam nameru da testiram ništa. Ko ima problema sa korovima u kukuruzu, Kalisto i rešuje sve probleme. Sigurno i čisto. Ostavlja njivu čistu,
povećava se prinos. Kao listo i završen posao. Sigurnost Syngenta. Armiju ratara Syngenta je postala sinonim za tehnologiju koja obezbeđuje stabilno visoke prinose kukuruza u svim uslovima. Sejem pako, heliko i sikoru. Najviše paka, njega najviše sejem, on mi je nekako najstabilniji hibrid. Što se tiče paka, on je hibrid, čini mi se, jedan od najboljih što se otpuštanja vlage. Pošto ga ima šećernu repu, on je jako hibrid, dobar da ide na repišta. Što se tiče otpornosti, mi nismo imali nigde problema, niti plamenac, niti čađevost, niti ništa. Čak hoće da se vata buđ na vrh klipa kod nekih hibrida i to smo izbacili. Tako, ovo su sve zdravi hibridi, izuzetno otporni na sve bolesti. Prinosio mi, ja sam bio prezadovoljan ove godine prinosom. I prošle i ove, to je bilo nekih 13-14 tona i uz kvaliteta. Što se tiče roda, očekujemo tu negde od 11 do 15 tona po hektaru. Što se tiče hemije u kukuruzu, koristio sam Gardoprim Plus. Posle setve sam ga radio. I na nekim parcelama čak nisam morao da vrši nikakvu korekciju. E sad na nekim parcelama koje su malo zakorovljenije, tu sam koristio Kalisto. Pa ja obično radim već zadnje 3 godine sa Kalistom i tu nisam imao nikakav problem. Posle toga više nema nikakve korekcije. Evo u samoj završnici, ukoliko imate još pitanja, vidjet ćete broj telefona, znači možete postaviti vašim i našim gostima. Gosti su prof. dr. Miladin Ševalić, prof. dr. Miodrag Dimitrijević i Nikola Borković. Stali smo kod uloge struke i nauke i obrazovanja u poljoprivredi. Koliko nas to košta, gde smo, šta smo, koliko imamo nezaposlenih u poljoprivredi, šta se to dešava sve celokupno i da li to utiče na sve ovo što nam se dešava danas u ovoj proizvodnji? Pored veoma skromnog učešća agrarnog u ukupnom budžetu, veoma je skromno učešće i budžeta za nauku u ukupnom budžetu Srbije, ali i pored toga naši naučnici, barem u sektoru biljne proizvodnje, pokazali su izuzetne rezultate i postali smo izvoznici naših hibrida. Kad se radi o struci, jedina smo država u svetu, siguran sam, koja ima veći broj nezaposlenih poljoprivrednih stručnjaka nego što je ukupan broj radnika u poljoprivredi. Prema podacima koje sam pre neki dan obrađivao, u Srbiji ima 28.500 nezaposlenih poljoprivrednih tehničara, inženjera poljoprivrede, specijalista inženjera, diplomiranih inženjera, mastera, ima čak 45 magistara i 3 doktora nauka. A na drugoj strani imamo za 3.000 manje, oko 25.000, ukupan broj zaposlenih u poljoprivredi, uključujući i nekvalifikovane radnike. Takav odnos između nezaposlenih stručnjaka i zaposlenih u jednom sektoru koji je vitalan, kao što je poljoprivreda, ne postoji nigde u svetu. Znači, mi imamo otprilike, a za školovanje ovih 28.000, država je izdvojila 2.260.000.000. To je neiskorišćeni kapital. Na drugoj strani, mi imamo 20.000 seljačkih gazdinstava po jednom savjetodavcu. To je nemoguće za 252 dana da 20.000 seljačkih gazdinstava obiđe, porazgovara, posavetuje i tako dalje. Imali smo program i dalje. Jedina smo država koja je u jednom danu otpustila 1658 asistenata savjetodavaca. Da nije njih bilo, mi bismo imali popisne rezultate koji su kasnije uključeni u popis posle otpuštanja, mi imali bismo za 30% lošije rezultate popisa poljoprivrede. Popis poljoprivrede je jedna od svetlih tačaka koja nas je otreznila. Jer, da vidimo gde smo. Jer imamo, svaki 11. hektar se ne obrađuje. U Srbiji ne koristi. Da. I sad zamislite kad bi jednu trećinu tih od 340.000 hektara uključili samo u organsku poljoprivredu. To je 100.000 hektara. Na jednom hektaru organske poljoprivrede možemo da zaposlimo tri radnika. To je 300.000 radnika, za 300.000 radnika 900.000 iz državnih lica. Sve možemo da plasiramo u Evropu, ali mi smo iz programa IPARD-a izbacili za prve 2 godine subvencioniranje organske poljoprivrede. Halo. Koja možda je zaposlila najviše ljudi. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Dragan iz Cerovca. Izvoli, Dragane. Evo sam jedno pitanje za profesora Ševalića.
obzirom da sam član te zadruge, šta se dešava sa našom zadrugom Srb Med. Toliko samo. Hvala. U subotu 11. aprila je godišnja skupština u osnovnoj školi u Vladimircima. Svi članovi zadruga i oni koji hoće da postanu mogu da dođu pa će videti. Profesor Dimitrijević, isto pitanje s početka. Uloga, struke, nauke, iz vašeg pogleda, iz vašeg ugla. Ovo što smo čuli od kolege Ševarlića, jesu li brojke? Time to su ubistvene cifre. Naravno, to je posledica jednog podužeg zanemarivanja naše nauke i visokog obrazovanja. Govorim o agrarnom delu visokog obrazovanja, jer ono trpi kao i naše visoko obrazovanje generalno. Mi smo zemlja koja najniže finansira nauku i visoko obrazovanje sa nekih nečasnih 0,33-0,35% onog famoznog bruto društvenog BDP-a, bruto društvenog proizvoda. Sve ispod 1% nije dovoljno ni za prostu reprodukciju. S druge strane smo našu nauku ubacili u makaze nekih visokih lestvica koje su postavile daleko bogatije zemlje. Bacili smo ih, to je kao kad pošaljete nekog siromaha u lavlji kavez i tražite od njega da serve sa lavovima. I negde u tim makazama i naša nauka i naše visoko obrazovanje trpi. Jer, ja ću da podsjetim, osnovne i najslađa para, uz svo poštovanje i uvažavanje merkantila i uz svo poštovanje i uvažavanje semena, zrna, ekonomskog prinosa, je izvoz domaće pameti i izvoz domaće tehnologije i tehnike. Mi smo imali svoje sorte koje su bile visoko u svetu priznate. Eno, kolega Denčić iz Instituta za ratarstvo i povrtarstvo imao sortu pšenice koja je priznata u Kanadi, koja je otadžbina, ona je bukvalno otadžbina visoko kvalitetnih pšenica, pa smo i tu uspeli da se probijemo, ali šta to vredi ako nemamo ozbiljnu državnu podršku, a nemamo. Ja ću da podsjetim, rekla je slušateljka pre koji minut, da se ne treba vraćati šta je bilo, nego šta će biti. Da bi mi krenuli šta će biti, mi definitivno moramo da se vratimo šta je bilo. Jer ovom narodu već četvrt veka niko ništa lepo nije rekao. Uglavnom nagovore da smo ružni, da smo lenji, da su svi drugi vredniji od nas, da naše poljoprivredne proizvođače treba edukovati, što god to značilo, znači da smo mi i neobrazovani. Zaboravlja se da smo mi takvi mali kakvi jesmo bili svetska velesila agrarna i da su naše sorte i hibridi, i to su sorte poljoprivrednih kultura, bile barabar sa najčuvenijim i najrazvijenijim zemljama sveta. Naša pšenica Sava je decenijama držala drugi svetski rezultat sa 10,9 tona. Prva je bila američka sorta Gaines, naša Sava je bila 10,9 tona, oni su svoje saksije preračunavali na hektare. Naše je išlo sa 30 hektara u Slovačkoj 76. godine. Znači, mi smo agrarno jedna vrlo ozbiljna zemlja. Govoriti našim poljoprivrednim proizvođačima, od kojih je drpao, ko je stigao, i sada još njima reći da ih treba edukovati, da su oni neobrazovani, to je zaista jedan arhicinizam koji ne vredi ni komentarisati. Mi dok se ozbiljno ne okrenemo agraru, ne samo u proizvodnji, mi vrlo često slušamo o proizvodnji, udruživanju poljoprivrednih, sve je to lepo i krasno, ali temelj toga je obrazovanje, nauka, transfer. To sveto trojstvo je SFRJ držala do raspada, kasnije se sve to raspalo i više se vratilo nije. Ja se nadam da će i Srbija uzeti koliko nauka može seljacima da u ovom trenutku pomogne. Naš narod obično kaže zdravlja i znanja nikad dosta. Prema tome, time je sve rečeno. Uvek postoje inovacije, uvek postoji nešto novo i to je uvek dobro da bude u trendu i da jednostavno prihvatimo. E sad, za kraj, profesore Ševarliću, profesore Dimitrijeviću, najcitiraniji kada je ovaj deo pitanja. Da li Srbija mora da uvede GMO
proizvode i za potrošnju i za ovaj razmnožavanje ili već kako... Za proizvodnju, za uzgoj. Za uzgoj, da. Za uzgoj sigurno ne mora, jer Svetska trgovinska organizacija ne reguliše uopšte pitanje proizvodnje, nego samo pitanje prometa. I svi oni koji govore da to Srbija mora da urade, lažu. A kad se radi o prometu, znate, Srbija može da donese niz drugih instrumenata kojima će to ograničavati. Od zahteva da svaki uvozni kontingent bude posebno analiziran, pa produžavanja rokova analiza kao što rade u drugim zemljama, pa traženja super veštačenja i tako dalje, pa onda označavanja tih proizvoda i tako dalje i tako dalje. O tom potom. Evropska unija, nažalost, pod američkim pritiskom imala je zajedničku politiku što se tiče genetski modifikovanih organizama. Međutim, pod pritiskom Amerikanaca oni su to vratili nazad na nivo država. Prema tome, svi naši političari koji kažu da se mi u tom pogledu treba da usklađujemo sa Evropskom unijom, nije tačno. Jer mi, Evropska unija je to prebacila na nivo država. A zašto nam se solvira ta priča, profesore? Molim? Zašto nam se plasira ta priča? Prvo, plasira je GMO lobisti, drugo, plasira je uvoznički lobi, i treće, ja sam imao pre tri dana primer, evo Miša zna, dostavljen mu je udžbenik za osmi razred osnovne škole iz biologije, gde koleginica sa biološkog fakulteta je napisala da su proizvodi kukuruz, soja, uljana repica i tako dalje, skoro 100% modifikovani, što je potpuna neistina. Znači li to da polako... organizmi zauzimaju svega oko 10% poljoprivrednog zemljišta. Da polako učimo i našu decu. Pogrešno, potpuno, i to je prošlo recenziju i tako dalje. I ja sam zahtevao od Ministarstva prosvete da povuče taj udžbenik. Dalje, mi imamo u Srbiji sprovedenu kampanju za Srbiju bez GMO, 122 grada i opštine su potpisali tu deklaraciju jednoglasno, nezavisno od političkih stranaka pozicije i opozicije. Dakle, to je tri četvrtine opština. Na tih tri četvrtine opština živi 85% stanovništva. Na tih 122 opštine i grada stanuje 203 poslanika u parlamentu Srbije. Pa ih pitam sada javno. Da li su oni predstavnici svojih lokalnih zajednica, ili da li će uvažavati to demokratsko načelo da onako kako se izjašnjava njihova sredina, tako i oni postupaju u parlamentu i tako dalje i tako dalje. Drugo, mi nismo članica Svetske trgovinske organizacije. Treće, šta ćemo mi dobiti Svetskom trgovinskom organizacijom kad osim poljoprivrede praktično nemamo ništa? Profesor Dimitrijević, isto pitanje. Pa znate kako, videla žaba da se konji pod kilom, pa i ona digla nogu. Moramo i mi da ajde, to... Ajde, jedan put nešto kratko, da ispričam. Kratko, dajte ispričam. Ba kak je kratko sad kad krenem, imam da držim katedru. Nema kratko, di kratko. Da se mi razumemo jednu stvar. GMO pitanje je jedno vrlo kompleksno pitanje koje nije samo ekonomsko, ono i geopolitičko, i ima čitav niz aspekata koje sa sobom nosi. Mi pokušavamo jedno složeno pitanje po našem starom običaju da rešavamo ili i jednostavnim načinima. Mi uzimamo, recimo, pozivamo se na Evropsku uniju, pojedini, kako reče kolega Ševarlić, GMO lobisti ili kako god da se zovu, nije ni bitno, kako eto tamo se uvozi sojina sačma, a kod nas se ne uvozi. Zašto se ne pozovemo na neke druge uredbe koje je Evropska unija donela? Prvo, mi imamo jedan zakončić o GMO-u. Oni imaju vrlo složenu decenijama, odnosno deceniju i po, izgrađeno zakonodavstvo, ili što ovi naši vole da kažu, legislativu, nije im zakonodavstvo dobra srpska reč, nego je legislativa sa eksplanatornog skrininga. Znači, oni imaju to precizno razrađeno. Ovde se malo pominje, često se pominje, recimo, taj famozni ta direktiva 18/2001, famozni taj član 23 koji reguliše kada određena država može da spreči širenje GMO-a na svojoj teritoriji. Međutim, ima tu još akata, ima recimo evo 503/2013 koji se kod nas ne spominje, koji je donet njihova ta, nije to agencija, to je stalni komitet za bezbednost hrane i stočne hrane, gde svaki GMO koji dođe na njihovo tržište je pod obavezom, znači svaki pojedini slučaj, oni to zovu, evo ja da se pravim važan da znam engleski GMO event, znači svaki taj slučaj koji dođe
on mora da prođe pacovski test, odnosno glodarski test od 90 dana i to na toksičnost i na kancerogenost. 3 meseca ima da se hrane laboratorijske životinje, da se vide posledice, što može da se produži do 2 godine. Pa tek da ga uvezemo. Imamo li mi pacovčiki koji će to da jedu? Jok. Prema tome, mi prvo nemamo institucije koje će to da isprate, drugo nemamo složeno zakonodavstvo koje će to da isprati. Treće, evo institut čuveni, jedva smo svojim snagama uspeli to zalaganjem pojedinaca u svoje vreme da napravimo, eto opet ja pominjem istoriju, taj famozni institut za molekularnu genetiku i genetičko inženjerstvo na Torlaku gore u Vojvode Stepe, jedna respektabilna institucija, dobro opremljena, kolege koje tamo rade su iskusne, vrlo dobro trenirane. Evo sad, neko im upada, pa im ispada, pa neki security tamo čuvaju, to su ovi bodyguardi što ne daju ljudi. To. Neko to kupuje, sad se sude i sad na ceo taj galimatijas. Plus svi ovi problemi u poljoprivredi što smo pričali, sve smo poslove završili samo da sednemo, da raspravljamo da li ćemo da izvozimo konvencionalnu soju zapadu pa oni da jedu zdravu hranu ili zdraviju hranu, a mi da jedemo gemo hranu. Ako neko dođe i kaže da je to jeftinije, definitivno u jednoj siromašnoj zemlji gde je 25% stanovništva ispod granice siromaštva, govoriti o pravu izbora je stvarno arhicinizam, tu nema nikakvog izbora. Slušao sam, neki dan je bilo na TV Novom Sadu, pričao je kolega neki iz asocijacija kako je ta stočna hrana jeftinija 40% jeftinija, 150% jeftinija. Prvo, to nije tačno. Drugo, kolega Ševarlić kao agroekonomista će na papir da stavi šta mi dobijamo sa suvim ciframa, šta gubimo sa GMO-om. Samo za kukuruz. Ako bismo uvezli GM kukuruz da gajimo i GM soju, $500 milijardi godišnje bi gubili. A neko, su druge kulture? Neko bi zaradio. Za kraj. Izvolite. Evo, Agrarni parlament je jedna od najkvalitetnijih emisija AS televizije. Ja sam dugo razmišljao i tražio ko je čovek, ko je glavni krivac za početke Agrarnog parlamenta i na moje veliko iznenađenje pre par dana sam saznao da je to jedan izuzetan čovek koji ima 15 godina novinarskog rada u poljoprivredi. Taj čovek je ovde među nama, a to je gospodin Slaviša, i ja mu zaista od sveg srca čestitam sa jednom ikonom. Ikona je posvećena, ubrzo će Vaskrs, Bogorodica se zove Bogorodica sa raspetim Hristom. Dakle, istovremeno svim našim gledaocima bi čestitao nastupajući praznik, uskoro će doći, a vama mnogo sreće i uspeha u budućem radu. Puno vam hvala, zaista nemam reči da se... Hvala vam puno na ovome. Prekrsti se bi poljubio. Da, i za ikonu. Puno vam hvala. Bog da pomogne. Sa srećom. I vama hvala puno, hvala svim kolegama, hvala što ste se setili, eto tako, u tom segmentu. Nemam reči, stvarno, zatekli ste me. Puno vam hvala još jednom. Ja bih pozdravio sve naše gledaoce, poljoprivredne proizvođače, da dobro razmisle večeras o začetim ovim idejama. I ja se nadam da se neće prevariti ukoliko budu krenuli u ovim stopama. A imao sam posebnu čast biti sa čovekom uz dužno poštovanje prema svima vama, sa gospodinom Ševarlićem, kojega sam upoznao pre 10 godina, i njegove ideje, kamo sreće da su zaživele, danas bi imali daleko bolji prosperitet kada je u pitanju poljoprivredna proizvodnja. U jednu rečenicu, profesore, za kraj poruka. Poljoprivreda je najvažnija delatnost na svetu. To je najčasniji i ujedno najteži posao. Najteže zarađen dinar. Sve zemlje koje ne obezbede samodovoljnost u hrani ne mogu da budu ni ekonomski, ni politički samostalni. Išo, poruka jedna gledaocima. Ista. Prehrambena nezavisnost je garant i opšte nezavisnosti nacije. Ko sam sebi puni tanjir,
ta je daleko slobodniji da iskaže svoj politički i bilo kakav drugi stav i da ga čuva, nego onaj ko sa pruženom rukom i tanjirom dolazi da mu neko drugi to puni. Prema tome, use i u svoje kljuse, mi nismo ni ružni, mi nismo ni lenji, mi nismo ni neobrazovani, samo treba da se organizujemo, da se naprave pravila igre i te kako ćemo znati da radimo ko što smo znali ranije. Samo da u tanjiru ne bude GMO. U tanjiru nema GMO. Naravno, naravno. Ništa, pozdrav poljoprivrednim. Sljedeću emisiju. Poljoprivrednim proizvođačima želim sve najbolje, a mi sam, evo, u televiziji JAS pripremamo, dakle, Sremačku kroniku koja će ići pola sata. Dakle, bit će posvećena Rumi, Sremskoj Mitrovici, Šidu, tako da na televiziji JAS Sremci će imati prilike da gledaju malo drugačije priče nego što je to situacija na nekim drugim televizijama, jer mislim da kvalitetna novinarska opozicija može da u mnogome pojača kvalitet programa na svakoj televiziji, a upravo televizija JAS koja je pokazala i ovom emisijom da je vrlo gledana, samo će nadomestiti jedan prazan prostor i vakum koji postoji kad je informisanje u pitanju na sremačkom prostoru. Iskoristim priliku sljedećeg petka, ovdje ćemo pozvati predstavnike opština, lokalnih samouprava iz Šapca i Rume i Sremske Mitrovice da budu ovdje gosti, da vidimo kakva je uloga lokalne samouprave u razvoju poljoprivrede celokupne uopšte za njihove opštine, pa i šire, kakvu ulogu one imaju i da vidimo ti predstavnici opština da li šta rade za dobrobit svojih poljoprivrednika. Hvala vam gosti što ste bili u emisiji Agroparlament još jednom. Vidimo se sljedećeg petka, prijatno i sve najbolje. Pratite nas putem interneta. Radio i televizija bliži vama. Sve na jednom mjestu. Na korak od vas. rtvas.rs